Ej, vidiš se kable su se lepo rastegli. Tenar je debel, rešat, ovdje. Daj ga, daj, rastegni ga tam do ovog kraja, ona je, cesta je jebat. Strahota, kakvim ja pacijentima igram, to je neviđeno. Propalo je ovaj. Koji bak. Sad kad ga flisne skupa i evo te, poginul bu v kabini unutra. Odi bliže, kaj si lut jebote. Ne da, više ne gledaš. Koji ste vi genijalci, je. Znači vi ste napravili nekaj, kaj to uopće nije ne, napravljeno. Ajde se makite, dečki, s tog bagera. Ostali ste vilice. Onda ih pokupi u dućan i... Gledaj kaj njih sprkala. Pa i vilice. Daj se maknite od njih da ih mogu resetirat. Pa nema nas blizu, jedino ako su možda zvezani, a nisu. Koji ste vi specijalci, je? A nije dobro, prešla je. Koji ste vi specijalci, to je neviđeno. A kaj ti oči? Znači, tovarim 20 metarni trupac i ti da Tonča kvačit točno gdje sam ja.